U literaturi je poznato da pčelar, početnik, obavezno mora da nosi zaštitnu kapu pčelinjaku i prilikom rada oko košnice. A evo vas vidimo, nemate ni zaštitnu kapu, ni zaštitnu odeću. U čemu je stvar? Pa, znate šta, ja sam malo naviko više na to, znači ne smetu mi uvijek pčele, vrlo slabo mu jedu, ali desi da jedu i mene. Znači nisam imun, nisam alergičan, trenutno pčela nije ni toliko nervozna da... Inače, nosim i ja kapu. Baš kad budemo te kontrolisali za spremanje pre bagrema, stezanje, sigurno ću staviti kapu na jako društvo. Ovo su sada, za sad društva još slaba, još su izašla iz proleće, znači nisu po meni, inače početniku ne preporučujem da ide bez zaštite opreme.